Kao i svake godine, ove godine obeležavamo 17. oktobar, to je Svetski dan borbe protiv gladi. Naša organizacija, ovo je prilika znači da predstavi u delu socijalnih aktivnosti sve ono što sprovodi. Od socijalnih aktivnosti istakla bih narodnu kuhinju kao jedan ozbiljan program koji radimo već više od 20 godina i od socijalnih aktivnosti takođe podelu paketa hrane i higijene, zatim polovne garderobe, akcije razno razne sabirne, novogodišnji paketići za decu i tako dalje. Mi smo ove godine povodom Svetskog dana borbe protiv gladi odlučili da korisnicima narodne kuhinje damo pojačan obrok, znači dobit će i redovan obrok i plus parče meca i mesni narezak i kolač sa višnjama i jabuka po korisniku. Moram da istaknem da je donator za jabuke Fortuna Market iz svoje firme Fortuna Agrar. Vrlo je značajno, kažem, finansiranje ovog projekta teče iz budžeta opštine, odobrena sredstva za 2021. godinu su negde 6.400.000 dinara. Osim toga, uspevamo da animiramo i lokalne donatore i najveći od njih je Omija Venčac, sa kojim sklopimo ugovor na početku godine. To je iznos od 480.000 dinara i onda nam kvartalno prenose novac, tako da uvek se mogu ti obroci, da kažem, obogatiti. Zatim Univerzum Kubršnica već nekoliko godina nazad nam isto daje značajnu donaciju, zatim STR Krki, proizvođači kore i tako dalje. A evo, mogu da pozovem i druge koji su u prilici, ako se ne bave proizvodnjom hrane, mogu uplatiti novac, pa ćemo mi za taj novac kupiti šta nam je potrebno. Rekla bih i to da su obroci jako kvalitetni, da je u svakom obroku zastupljeno meso, da radimo 5 dana u nedelji, delimo obroke na 3 punkta u gradu i vozimo u 3 mesne zajednice, to je Banja, Darosava i Bukovik. Negde oko 260 korisnika imamo trenutno, s tim što se jedan broj porodica javio da neće podizati obroke u ovom letnjem periodu, jer su angažovani na nekim sezonskim poslovima, što mi jako pozdravljamo, da svi oni koji mogu da rade se snalaze i zarađuju za svoj život, ali u zimskom periodu će se te porodice vratiti. Svako ko se nađe u stanju takve potrebe da bi mu narodna kuhinja značila, neka dođe do šaltera Crvenog krsta, obavit ćemo razgovor i tražiti potrebna dokumenta za uključenje. Paketi hrane i higijene su prvenstveno namenjeni za razrešavanje nekih hitnih situacija za ljude u nekoj akutnoj fazi socijalne potrebe. Imamo pakete koje dobijemo jednom godišnje od Vlade Republike Srbije posredstvom Crvenog krsta Srbije. To je ove godine bilo 500 paketa hrane, 500 paketa higijene i 5 tona brašna. Mi smo predloge za to ko će dobiti ove pakete dobili najviše od Centra za socijalni rad, negde 270 predloga je bilo od strane centra, zatim predloge su davala udruženja penzionera, imamo ih ovde 3 u našem gradu, udruženje obolelih od MS-a, zatim predlozi ispred opštine i Crvenog krsta, na osnovu tih predloga je sačinjen glavni spisak i pri kraju smo podele tih paketa, ostalo je samo još nešto, neki ljudi koji nisu još bili u mogućnosti da dođu, da podignu. Osim tih paketa, tokom cele godine mi imamo za neke hitne situacije, to se kupuje iz budžeta lokalne samouprave, paketi su jako bogati i
da je to značajan vid pomoći našim građanima. Što se tiče polovne garderobe, tokom cele godine građani i donose, mi znači vršimo i prijem i distribuciju polovne garderobe i to je značajan takođe vid pomoći. Mi smo, pošto je oktobar mesec, mesec solidarnosti, uputili dopise svim školama da sprovedu sabirnu akciju školskog pribora, pa ćemo onda, imamo i ovu decu iz programa Narodne kuhinje i drugu, na osnovu prikupljenog izvršiti podelu tog školskog pribora, to je eto u toku. Znači, trudimo se da stvarno odgovorimo na potrebe zajednice, izlaze nam u susret, kažem, i lokalni donatori, ali je prvenstveno ovde za realizaciju programa Narodne kuhinje čvrsta garancija i finansiranje od strane budžeta, to je neophodan preduslov za rad.